Kako su ti misli, takav ti je život, poručuje Novak Đoković odmah pošto se plasirao u svoje četvrto finale Roland Garrosa. Danas od 15 časova uz direktan prenos na prvom programu RTS-a, Novak će pokušati da osvoji trofej koji mu nedostaje i da tako kompletira pobedničke pehare sa sva četiri Grand Slema. O njegovim očekivanjima, šansama, ali i drugim sportskim dešavanjima, prelistavajući štampu, govorim sa Vladimirom Todorovićem, novinarom sportskog žurnala, kome je tenis uža specijalnost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Kakve su mu šanse? Hvala. Pa ja mislim da su veoma dobre. Da su veoma dobre, mada su bile veoma dobre i prošle godine kada je igrao finale protiv Vavrinke. Nažalost, tada je izgubio. Ovaj put se nadamo da će sve otići u Novakovu korist i da će konačno osvojiti tu jedinu Grand Slam titulu koja mu nedostaje u kolekciji. Šta bi moglo da ga omete danas? Pa najveći protivnik će biti Andy Murray, mislim. To je logično, da. Andy Murray igra ove godine jednu veoma dobru sezonu na šljaci. Ranije šljaka nije bila njegova specijalnost, međutim ove godine je jako popravio svoju igru, pogotovo mu je servis jako dobar, čini mi se da je i mentalno ojačao. Kažu da se ohrabrio posle polufinala prošle godine. Mislio da nikad neće uspjeti i onda je ušao polufinala. Da, da, da. Pa ove godine imao igrao i već i na šljaci igrao i finale Madrida. Pobjedio je Novaka u Rimu na turniru koji je prethodio Roland Garrosu. Tako da mu je to sigurno podiglo samopouzdanje. Tako da je on veoma nezgodan. Čini mi se da u odnosu na ranije godine da čak i psihološki je ojačao dosta. Ne pada u trenucima kada mu ne ide, tako da će sigurno biti jedan veoma, veoma neizvestan meč. Da li kao da se malo ipak zainatio da pobedi Novaka posle Australije? Pa Novak je njega mnogo češće pobeđivao. Sve kad se pogleda statistika, čini mi se da je sve na Novakovoj strani. Novak ima i više pobjeda na Grand Slamovima, mada tu treba biti malo oprezan jer je Novak pobedio njega na primjer u četiri finala Australije, a na primjer je u Wimbledonu i na US Openu u jedinim finalima koji su igrali pobedio je Mari. Međutim, ja mislim da je ipak ovo Novakovo vreme i nadam se da će konačno uspjeti da osvoji taj Grand Slam koji mu nedostaje i da postane posle Rod Lavera prvi teniser koji će držati u istom trenutku sva četiri Grand Slema u svom vlasništvu. I to bi bilo iz 12. pokušaja. Upravo čitamo u sportskom žurnalu, ako on danas osvoji Roland Garros, bit će šampion sa najviše pokušaja i to iz 12. puta. Do sada rekord titulu u 11. pokušaju drža Agassi, Gomez, Federer i Vavrinka. Nema veze, bitno je samo da osvoji, pa nije bitno iz kog je pokušaj. Mislim da će, ukoliko to uradi, onda stvarno taj put o kome se priča kao najboljem teniseru u istoriji biti široko otvoren i mislim da ima velike šanse da nadmaši Rodžera Federera. Vavrinka to isto misli. On kaže, on je ostao bez titule pre dva dana. On kaže, uveren je da ga neće naslediti teniser koji ga je pobedio u polufinalu, Andy Maravić, Novak Đoković. On kaže, Novak je uvek favorit. Iako je poslednje mečeve odigrao stegnuto, kada je na maksimalnom nivou, može svakoga da savlada, zato i mislim da će pobediti u finalu. Pa mislim da ga Vavrinka odlično poznaje, oni su van terena, dobri prijatelji, tako da ne treba sumnjati u njegove reči i nadam se da će se ispuniti na radost svih nas. I Andy mu je prijatelj. Jeste mu prijatelj, da, ali mislim da će danas to zaboraviti i da će učiniti sve da mu pomrsi račune. Tako da biće sigurno jedan sjajan meč i velika borba. Nadam se na kraju da će Novak da podigne taj kup Mosketara. Čitamo njegovu izjavu u politici. On kaže, naravno, iako nikada nije pobedio u Parizu, on ne smatra da nešto radi pogrešno. Kaže, neću ništa menjati. Ne treba ni da se potencira ta priča o promeni. Sve što radim do sada tako dobro funkcioniše na svim turnirima. Ovde sam više puta bio na set ili dva od osvajanja trofeje. Ponekad je presudio manjak sportske sreće, ponekad bolji protivnik tog dana, ponekad fizički, psihički pristup, a ne manjka mi samopouzdanja ni motivacije. Pa, mislim da je danas ključna ta stvar, to što kaže taj psihološki pristup. Ako on uspe sebe da napravi u svojoj glavi to raspoloženje koje uvijek ima pre tih finala, mislim da će biti sve u redu i da će Novak doći do pepe. Ono ima tako jednu lepu racionalizaciju svega. Jeste. On ima već, mislim, toliko iskusan. Ovo će njemu biti 20. Grand Slam finale. Ima verovatno neke svoje rutine koji se drži, koji ne menja, koji su do sada bile veoma uspešne. Mislim, u nekom ranijem periodu gubio je neka Grand Slam finala, možda baš zbog te psihološkog velikog pritiska. Mislim da je to već sad davno iza njega i da će on sigurno u finalu pružiti svoju najbolju partiju i nadamo se da će to biti dovoljno da pobedi Marija i podigne taj pehar Kupa Mosketara. Čitamo ono leto i u Blicu. Priče nedelje su dva najveće Srbina kao fenomeni. Možda ceo svet ne zna za Ćevapi ili Šljivovicu, ali zna za Teslu i za Novaka Đokovića.
Ponosimo se i na tom kad nemamo čime drugim, pa ipak ceo svet nas poznaje zbog njih dvojice. I pričali smo mi već u ranim nekim emisijama da nije baš Novak toliko voljen u svetu. Više nervira zapravo... Pa jeste, mislim, dešava se stvarno. Ja sam, evo, poslednji put sam bio direktno u New Yorku na US Openu. Tamo je, na primjer, više od 90% ljudi navijalo za Rodžera Federera, iako je Novakovo ponašanje u svakom trenutku i na svakom mestu jako pozitivno, ima takav stav, pristup. Međutim, to očigledno nekima nije dovoljno da im se dopadne. A ne možemo ili možemo da kažemo to zato što je s ovih prostora? Pa ja mislim da možemo, da ipak on nije taj tip koga su oni želeli da vide da bude broj jedan, ali mislim da on svojim ponašanjem i svime što radi apsolutno to zaslužuje i da je jedan od najboljih ambasadora tenisa u istoriji, sigurno. Pa i ambasadora Srbije u svakom slučaju misli i na svoje kolege. Evo, čitamo i u večernjim novostima da iako on nije kod svoje kuće, da su reprezentativci Srbije sinoć bili gosti u njegovom restoranu u Monte Carlo. Futboleri su... Dakle, mogli da probaju ono što gotovo niko ne može, pošto restoran je s njim. Da, mislim da su probali vjerovatno ono što Novak jede i pokušali vjerovatno da uzmu taj neki pobednički pelcer od njega, pošto im baš u posljednje vreme nije išlo. Nadamo se da će sad od Monte Carlo to da krene na bolje i kod naših fudbalera. Mislite li da imaju neke šanse? Pa to je sad već prijateljski meč. Rusija se sprema za evropsko prvenstvo. Vidjet ćemo. Reprezentacija je dobila novog selektora. Pod vođstvom Muslina su pobedili dve utakmice. Dobili smo Kipar i Izrael ovde u Srbiji. Ovo je sigurno najjači protivnik, najjača provera. Neki novi sistem igre, neki novi igrači. Za sada sve to izgleda dobro. Vidjet ćemo kako će to funkcionisati kada počnu takmičarski mečevi, odnosno... pripreme za svetsko prvenstvo u Rusiji, što je cilj Slavoljuba Muslina da reprezentaciju posle Južne Afrike odvede na svetsko prvenstvo. Znači, posle 8 godina da odemo na jedno veliko takmičenje. Ima dovoljno vremena da to izvede? Pa ja mislim da da. Mislim da da. Tu sad je samo do selektora da to lepo ukomponuje. Neki novi sistem je probao. Kažem, za sada to funkcioniše. Nadamo se da će i u tim mečevima takmičarskim to da bude sve kako treba. Jedan od najvećih svetskih boksera svih vremena i, kažu, zapravo najveći u 20. veku je preminuo juče. Jeste. Mohamed Ali je sigurno jedan od najvećih sportista 20. veka. Nažalost, dosta dugo se borio sa tom Parkinsonovom bolešću. Videli smo ga, sećamo se još i u Atlanti 1996. kada je palio olimpijski plamen, da je to bolest već tada bila u odmakloj fazi. On je izgurao posle toga još 20 godina. Bio je veliki borac, očigledno i van ringa, i sigurno da je otišao jedan od simbola i sporta i boksa sigurno. Mnogi kažu da je bio možda i veći politički aktivista na neki način, osim što je bio... Teško je izmeriti da li je bio veći zapravo sportista. Pa mislim, on stvarno nije imao dlaku na jeziku. Bio je veliki borac za prava Afroamerikanaca. Također, tokom rata u Vijetnamu je bio žestoki borac protiv tog rata. Promenio je veru. Jeste, i veru je promenio. Tako da sigurno i u ringu i van ringa jedna velika ličnost u svakom pogledu. Evo, čitamo u Kuriru današnjem da je on među prvima čestitao košarkašima Jugoslavije na osvajanju srebrne medalje na olimpijskim igrama 96. u Atlanti. Da, eto, zanimljivo je. Zašto nema takvih sportista kao što je on bio i bilo je nekolicina takvih prethodnih decenija? Da tako kažem. Pa verovatno da ih to i toliko ne zanimaju ti drugi sportovi ili nisu toliko obavešteni. Ne znam šta je razlog. On je sigurno bio veliki sportsmen i to je sigurno velika čast našim košarkašima ako im čestita jedna takva veličina. Nema i, čini se, mnogo više takvih koji su društveno angažovani. Pa mislim da je vrhunski sport danas je... Pre svega veliki biznis, mnogo vremena se troši u pripremama, treningu. Ljudi verovatno i nemaju ni toliko vremena da se posvete tim stvarima. Postoje čitavi timovi oko tih ljudi koji se bave njihovim karijerama. Tako da, ali Novak, na primjer, Novak Đoković, mislim da je jedan je od primjera koji uspeva sjajno da uskladi te obaveze koje ima na terenu i van terena i da humanitarne akcije, promociju svoje zemlje, a na terenu svoj posao radi besprekorno. Upravo tako. Evo i vi pišete o smrti Mohameda Alija. Šta bi ti još izdvojio iz sportskog žurnala? Ili kao važne sportske vesti danas? Pa danas, osim ovoga što smo rekli, tenisa koji je sigurno za nas najvažniji, fudbalskog meča Srbije i Rusije, mislim da sigurno gledalce najviše zanima košarkaško finale
prvenstva Srbije između Partizana i Crvene zvezde. Večeras je na programu drugi meč. Zvezda je prvi meč ubedljivo rešila u svoju korist. Partizan će pokušati da se vrati. Zvezda pokušati da napravi još jedan korak bliže toj trećoj pobedi koja donosi titulu. Sigurno će biti neizvesno. Ne verujem da će biti kao u prvom meču 30 razlike za jednog od rivala. Čiji će pokušaj biti uspešniji? Možemo li... Pa sigurno, mislim da je Zvezda je sigurno favorit. Aha. Ali ima sigurno bolji tim. Ove godine su došli do top 8 u Euroligi. Ali to je večiti derbi tu. Stvarno nikada jako je teško prognozirati. Partizan će sigurno učiniti da sve da se vrati i da pokuša da maksimalno teža posao. Ali Zvezda je bez ikakve dileme favorit da osvoji titul. Toliko toga danas pratimo što se sporta tiče. Jest. Hvala najlepše na gostovanju jutarnjeg programa. Nema na čemu, hvala.